Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli na kanal Deda Mileta i kuhinje. Drago mi je što ćemo se opet družiti, praviti recepte, što se ono kaže, kao svake nedelje i zajednički uživati u ovom današnjem receptu. Za danas sam pripremio jedan lep, prost recept, a jako aktuelan i, što se ono kaže, nezaobilazan na našim trpezama, a to su carske brojice. Ja sam njih video, naravno, gde? U Deda Miletovoj knjižici. Vrlo je lako ga napraviti i ja ću kao i uvek da vam kažem sad u toku pravljenja ovog recepta šta nam je potrebno, ali će sve biti napisano u opisu klipa, znači dole ispod i tu ćete sve vidjeti šta ima i kako treba da stavite. Idemo na spremanje klipa. Za ove današnje carske brojice na Deda Miletov način, u Deda Miletovoj kuhinji, je potrebna jedna šolja kukuruznog brašna, koje sam ja našao naravno gde? Na pijaci, kod jedne bake, jedna šolja običnog brašna, pola šolje ulja, nepuna šolja jogurta, 3 kašike pavlake i 200 grama sira. Naravno 3 jaja i jedna kesica praška za pecivo. Uz to i kašičica soli, ali sve zavisi koliko je sir slan. Posudicu gde ćemo peći današnje brojice obavezno nauljite i pospite brašnom kukuruznim. Krenut ćemo sa pravljenjem. Prvo ćemo izlupati 3 jaja. Jako lepa, zdrava, što bih ja rekao, poslastica, koja može da se koristi apsolutno u svako doba dana, uz dobar ručak, kao predjelo, doručak, a i večera, naravno. To je nama Deda Mile spremao redovno kao deci i ja uvek se rado sećam tih brojica. I ništa zdravije, kažu ljudi, ja i doktori, poznajem dosta doktora, da je to izuzetno zdravo za stomak. Sada ćemo mutiti ova jaja. Sada smo mutili jaja, znači sada ćemo tu dodati brašno. To ćemo isto umutiti. Sada kad smo sipali belo brašno, sipamo znači ulje, pa sipamo projedno brašno. To ćemo isto promešati. Sada dodajemo jogurt. Pavlaku. I sad ćemo to promešati. Znači, dobro umešajte. Dobit ćete izvrsne brojice. Sada kad smo to promešali, znači dobro, sada ću vam otkriti zašto su carske. Znači, tu ide jedan dodatak, znači jedan tajni dodatak, ovaj recept, i taj dodatak šta će da uradi? Evo vidjet ćete. Stavit ćemo jednu kašiku masti, znači ne morate punu, prave masti, evo, otprilike ovoliko. I ta mast će da nam brojice održi i sutradan da budu mekane kao duša, kao pamuk. To ide u taj recept i dodat ćemo jednu kesicu praška za pecivo. To ćemo takođe sad promešati, dobro. I vidjet ćete, probajte ovo sa kašikom masti, to je Deda Mile čuvao kao tajnu. I budu brojice i sutradan, jer uvijek nam ostaju brojice, pogotovo kad spremamo za neke slave, proslave i tako dalje, osnovno brojice i sutradan budu meke i što se ono kaže, kao pufnice. I ne budu suve, naravno. Evo, sad ćemo dodati sir. Znači, rekao sam, sir možete bilo koji da uzmete. Slobodno ovako malo krupnije ga stavite da se osjeća u brojici kad jedete. Oko otprilike 200 grama. I to ćemo isto promešati. I današnje brojice su gotove. Vrlo lak recept, ali verujte, izuzetno zdrav i izuzetno ukusan. I jako je, što se ono kaže, lepo ga je vidjeti na trpezama
u svakoj prilici. Kažem, u dnevnoj varijanti, noćnoj varijanti, uveče kad jedemo za večeru, doručak, uz čašu jogurta, znači prelepo. Kada ovo mešamo, znači dobro ćemo mešati i rekao sam sve zavisi od sira, kakav je sir, ali otprilike dodajte jednu manju kašičicu soli. Ja ću iskoristiti priliku kao i uvek dok ovo mešam, da vas pozdravim, moje dragi pratioce, domaćice, domaćine, mladu populaciju koja je sve više i više, da vam se zahvalim na pređenih uveliko 13-14 hiljada subscribera. Znači, drago mi je što podržavate kanal Deda Mileta kuhinje, da lajkujete, ostavljate komentar, prijavite se, pritisnite zvonce da znate u svakom narednom klipu šta se dešava i šta će biti u sljedećem klipu. I naravno, ljubim vas. Sada ćemo, kad smo ovo zamešali, napravili smesu za ove današnje carske projice na Deda Mileta način, da punimo, znači, posudu gdje ćemo ih peći. Znači, slobodno ih punite, ne skroz do vrha. Evo ovako, da, jer će one narasti i onda da vam ne budu, da što se kaže, ne pređe odozgo. Evo ovako. Znači, nego otprilike tu negdje pred vrh i to bi bilo to. Sve ovo što vam kane, posle lepo obrišite, nevažno. Znači, i sad ćemo to ići tako do kraja. Revno ćemo uključiti na 200 stepeni i peći ćemo otprilike 20 minuta, ali ja uvek kažem da vodite računa, jer sve zavisi od vaše revne. Da vam projice, ove carske, ne pregore. Ih napunili ćemo malo potresti, čisto ovako da se, znači, one malo, ovako. I idemo na pečenje na 200 stepeni 20 minuta. Dragi moji, današnji recept carske projice na Deda Miletov način sa jednim tajnim receptom, znači s jednim tajnim dodatkom u stvari, koji smo stavili, to je jedna kašika nepuna masti, koja će upravo dati kvalitet i da budu sveže i sočne i sutradan kad dostoje ove projice, je gotova. Evo, ja ću sada jednu projicu da vam pokažem. Evo, uzet ću ovu, vidite kako je ispala. Evo, pogledajte kako je meka kao duša, vidite. Sad ćemo da, vidite. Znači, lepota. Evo, ja ću probati. Znači, verujte mi, kao pufna. Upravo radi te masti, kad dostoji sutradan, će upravo isto ovako biti kao sad meka i bit će izvrsna za ručak. Ako vam se sviđa ovaj današnji recept što smo pravili Deda Miletoj kuhinji, lajkujte, ostavite komentare, prijavite se, pritisnite zvonce da znate šta će biti u svakom narednom klipu. Ja vas pozdravljam kao i uvek, želim vam ugodno poslepodne, prijatan ručak uz ovu divnu projicu, a mi se vidimo u nekom sljedećem receptu, dotle živjeli.